I posljedno našli ćemo da igramo Minecraft UHC na Mineplexu, ovo je novi serijal i vidjet ćemo kako će da bude. Uglavnom tekstura mi je zeznuta, ali nema veze. Ćemo da stavimo, smanjit ću malo zvuk i ovdje mi je bukvalno mračno, ne znam zašto mi je ovako s nebom. Trebao sam da resetujem Minecraft pre nego što je počeo UHC, ali ne bi imao vremena. Ali nema veze. Nadam se vam to neće smetiti. I igram sa drugom, Hardway, nebitno. Sljedeći put kad budem igrao UHC sa nekim, kad budem snimao, to će biti u Kalu i ono. Ok. Nadam se da će vam svidjeti serijal i nadam se da ću, to jest nadam se da će bude dobro. Vidjet ću baš dok li ću uspjeti odigrati. Tako da, ono. Mislio sam da live streamujem, ali nemoguće je, za moj internet je preloše, tako da ništa od toga, pa sam odlučio da snimam ovo. I to je to. Da. Sad ćemo ovako da stavimo. I moram nađem irone, trsku i tako neke gluposti. Nebo je zeznuto, ali ok. Ops. Imamo za knjigu 31 iron, možeš taman zajem jer šalim se, trebam za sebe prvo. I trebam bar 50 ovih kamenja da skupim. Dobro. Nice, ubit će ga on. Da. Izrekla me. Cave time, idemo dole. Uglavnom, noob sam za UHC, ali eto, želim to da snimim. Cave, jel? Oh my god. 1, 2. I samo 2. 13 diamond. Ovo ćemo uzeti. To ću uzeti za posle, hvala. Ok. 8 golda. Ti sebi napravi šta god hoćeš. Diamond. Može. X Marko Srb. Nadam se da nećeš da si ideš. Nećete biti pametni. I da on ide na nas. Neće valjda. Hoće? Ok. Moram ja težavati, to je to. Evo ih. Čim? Eto ti to. Uzmi Apple, oh my god. Ok, povući ću se ovdje. Oh my god. 7 levela. 7 levela ne treba. O ne. Dobro. Ima još neki skeleton možda. Hvala Bogu da ima. I to grupa skeletona, ok, beži mi odavde. Ne. Nećemo mi ovdje da se zezamo, neću da... Hoću da štedim... Apple. Ne. Oh my god, iskoristio sam... Bravo. Iskoristio sam... glupi mač i nisam dobio levela. Dobro došao Sharpness 3, može. Da, kažu da hakuje Kena 13. Tako da ono.
Okej, beži. Oh my god. Jepika, GG. Ne znam šta da radim, nisam imao healinga, ali nije loše bilo. Uglavnom, to je bilo to. Sljedeći put će biti bolje, obećam. I ako vam se ova epizoda, ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu.